U osnovnoj školi Vuk Karadžić javnom i medijskom promocijom pod sloganom Gradimo mostove među generacijama za radost svakog deteta počele su aktivnosti u okviru obeležavanja Dečije nedelje. Namera je da školarci skrenu pažnju široj javnosti na prava, potrebe i mesto dece u društvenoj zajednici. Program aktivnosti Dečije nedelje čini niz aktivnosti na republičkom i lokalnom nivou uz puno učešće dece i mladih. Opšti ciljevi Dečije nedelje su skretanje pažnje najšire javnosti na prava i potrebe dece, ukazivanje na odgovornost koju porodica, škola, država i njene institucije imaju u zaštiti dece i ostvarivanju njihovih prava, prezentacija do sada postignutih rezultata, ukazivanje na primere dobre prakse i probleme u ostvarivanju prava dece, podsticanje institutorske saradnje u stvaranju uslova za poštovanje prava i optimalnih razvoj svakog deteta, promocija aktivnog učešća dece u donošenju odluka koje se njih tiču. Ove godine Dečija nedelja ima moto Gradimo mostove među generacijama za radost svakog deteta. To će biti prilika da se stvore još kvalitetniji uslovi za ostvarivanje prava deteta na razvoj ispunjen ljubavlju, razumevanjem i poštovanjem, a to se i tekako može postići podsticanjem međugeneracijske solidarnosti i saradnje. Zato jeste moto ove Dečije nedelje baš taj Gradimo mostove među generacijama za radost svakog deteta. Želela bih da naglasim da je međugeneracijska solidarnost izuzetno važna vrednost u životu svakog deteta i da pre svega naša škola, a uopšte i Dečija nedelja, podržava i podstiče značaj porodice i porodičnih vrednosti u čemu nezamenljivu ulogu ima ta, kako bih je nazvala, međugeneracijska solidarnost i razmena znanja i iskustava starijih i odraslih članova porodice i dece. Već po tradiciji, Dečija nedelja se obeležava početkom oktobra uz aktivno učešće dečije populacije u promociji odluka koje se njih tiču, a koje doprinose poboljšanju položaja dece kroz ostvarivanje njihovih prava. Moj je deda junak pravi, ima ožiljak na glavi i na desnoj staroj ruci napali ga strašni vuci. O tom bruji kuća svaka, selo slavi svog junaka. Vuk je stradao u tom boju, ovčice su sve na broju. Ponos dika moje deda, poštuju ga svi od reda. Iako godine broji, on se ničega ne boji. Moja baka. Ako sretneš moju baku, negde samo na sokaku, ti joj priđi srca laka, kao da je tvoja baka. Pomazi joj mali druže, jer je noge slabo služe, a i oči teško vide, pa mi baka slabo ide. Prepoznaćeš moju baku i po hodu i koraku, i po beloj sedoj kosi, i po štapu što ga nosi. Kroz roj kola i auta prevedi je preko puta, da u gužvi bučnog grada moja baka ne nastrada. A kad baka dođe kući, sretno će joj srce tući. Od tebi će sva u sreći, mnogo lepa meni reći. Uze deda svoga unuka, metnu ga na krilo, pa uze gusle da mu peva što je negde bilo. Pevao mu srpsku slavu i srpske junake, pevao mu ljute bitke, muke svakojake. Dedi oko zablista, pa suzu proliva i unuku svome reče da gusle celiva. Dete gusle celivalo, onda pita živo: jeli deda, zašto sam ja ove gusle celiva? Ti ne shvataš, srpče moje malo. Mi stari znamo, kad odrasteš, kad razmisliš, kazat će ti se samo. Godine su mnoge, a leđa nejaka. Godine su teške, izgovorila se baka. Ali ipak voli i pesmu i šalu, uvek ima priču za dečicu malu. Kad je deca sretnu, u ruku joj ljube, a ona se smeši: hvala ti golube. Pa se onda smeste ispod brsne zove, poteku priče sve nove i nove. Zamiriše zova od sunčeva zraka, uživaju deca, uživa i baka. Dečija nedelja u opštini Kladovo se obeležava nizom manifestacija. Biće to nova prilika da se stvore kvalitetniji uslovi za ostvarivanje prava deteta. Tim povodom i mališani u vrtiću Neven saznaće koja su dečija prava, svoje poruke uputiće odraslima, crtajući raznobojnim kredama na gradskom trotoaru. U dvorištu osnovne škole Vuk Karadžić đaci prvaci zasadiće drvo generacije.